za koru je potrebno 2 šolje brašna, 1 šolja jogurta, 1 šolja ulja, 0,5 ruma, 3 jaja, 1 šolja šećera, 2 kašike kakaa i 1 prašak za pecivo. A za fil je potrebno 800 grama višanja i po 3 kašike griza, ulja i šećera. Najprije umutiti jaja i šećer, a zatim dodavati sve ostale sastojke i umiksati u smesu. Polovinu smese nasuti u nauljenu tepsiju posutu brašnom, a polovinu ostaviti za kasnije. Staviti u rernu na 180 stepeni i zapeći oko 10 minuta. U višnje dodati ulje, šećer i griz. Distati višnje 10 minuta dok se ne zgusne fil. Nakon 10 minuta tepsiju izvaditi i nasuti fil vruće na vruće, što se kaže. No. Zatim ga razmazati i zatim nasuti preostali deo smese. Kad to uradimo, vratiti u rernu da se peče još 20 minuta. Kolač se ispekao, izvađen je iz rerne i ja sam ga isekao i pripremljen je za glazuru. A glazura je gotova i ide od gore na kolač.
još malo, pa ćemo ga završiti. A glazura ide gore i ide na hlađenje. Kolač sa višnjama i rumom je isečen i spreman za serviranje.